Još malo pa gotovo. Znači prvo ćemo glavu jagnjeću. Poštovani prijatelji, danas ćemo da pravimo jagnjeću čorbu sa karfiolom. Ima mnogo recepata za tradicionalnu jagnjeću čorbu, ali danas ću napravim nešto malo drugačije, pošto volim da eksperimentišem. Tako da uvek nešto možemo novo naučiti ako eksperimentišemo. Ovde imam pola jagnjeće glave i ovaj deo od buta, koji nije baš da se peče, nego je više za čorbu. Pošto sam uzeo neku jagnjetinu, jedan deo će ići da se peče u rernu, a ovo da iskoristim za čorbu. Znači, stavit ću ta dva dela i ovo u tanjiru, to je isto od neki deo od buta jagnjećeg. Zatim treba će nam jedna pavlaka, kisela pavlaka, šajga repa, jedno 2 krompira, crni luk, nekoliko čenova belog luka, karfiol, stavit ću verovatno pola karfiola pošto je ovaj poveći, naravno sa sve listovima i naravno začini, so, biber i vegeta. Pa da krenemo. Stavio sam ovo jagnjeće meso da se kuva, a dok se to kuva, ovdje sam očistio i oprao crni luk, nekoliko glavica, nekoliko čenova belog luka, 2 krompira, šajbe repu, to ću sad da iseckam i da ubacim u šerpu i da stavim neke začine, a posle toga odmah i prilike pola glavice karfiola. Evo, stavio sam crni beli luk, šajga repu, sad ću da stavim vegetu, jednu kašiku, zatim jednu kašiku soli, zatim malo bibera, tako dosta. Sad ćemo malo da promešamo i da pustimo da vri jedno vreme, a onda ću da dodam i karfiol. Evo, oprao sam pola karfiola, a i ovaj zeleniš isto će da se opere i da se ubaci u šerpu. Ovo ću sad da iseckam i da ubacim. Ubacio sam skoro sve sastojke. Znači, ubacio sam pola glavice velikog karfiola i nju sam podelio na 2 dela da bi moglo da stane. Eto, to je ono što sam govorio u jednom od videa, zašto je dobro imati poveliku šerpu. To što onda može komotno da stane dosta. Ali čak ni u ovu šerpu nije mogu da stane ne veliki karfiol.
pošto ima dosta sastojaka. Sada su tu začini, meso, krompir, šargarepa, crni i beli luk, ovaj karfiol. Sada ćemo još dodati malo vode. I pustit ćemo da se kuva dok karfiol ne odmekne. A onda ću da ga izgnječim u tanjiru viljuškom i onda će taj karfiol dati gustinu ovoj čorbi. Sad treba se kuva još jedno 40 minuta, sat vremena. Ovo je sad dovoljno vrilo, da vidimo karfiol je omekšao, da, dovoljno. Sad ću da ga izvadim i da ga izgnječim u tanjiru, pa ću poslije da ga vratim u šerpu. Sad ćemo viljuškom da izgnječimo, vidite kako se lako gnječi viljuškom i to će da mu da, to će da da čorbi gustinu. Će da bude gusta čorba. To je sad kao neka kaša. To je prva tura, ali ima još karfiola da se izgnječi. Sad ću ovo da vratim u šerpu i da stavim drugu turu karfiola u tanjir da se izgnječi. Ovo je drugi deo karfiola. Ovaj drugi deo neću možda skroz sitno da izgnječim, nek ostanu malo i neki delovi da se raspoznaje da je karfiol, bit će zanimljivije. To sad kad vratim, onda ću da stavim i pavlaku. Ona se stavlja pred kraj. Stavio sam ovaj izgnječen karfiol. Sad će to lepo da se ugusti. Jagnjetina je skuvana, čini mi se. Da se promeša, da ne zagori. Sada ću da dodam pavlaku. Znači ovako samo istisnemo, sklizne i gotovo. Skoro sve je izašlo. Sad ćemo to da promešamo malo. Pavlaka će čorbi dati poseban ukus. Sasvim drugu neku notu nego da nije stavljena. Sad eventualno može da se doda neka testenina ili malo pirinča. To ćemo još vidjeti na kraju. Zavisno, a može i ništa da se nam doda pošto ima krompira. Lepo se ugustilo, sad nek se krčka još jedno 10-15 minuta. Lepo vri. I sad da bi ipak bilo kompletnije jelo, dodat ću malo pirinča, ali ne mnogo. Ipak to treba da bude čorba, a ne gusto jelo. To će biti sasvim dovoljno. To je znači jedno 70 do 100 grama pirinča.
I stavit ćemo jedan mali lorov list. Još jedno, sad mora da se meša zbog pirinča, stalno. Znači još jedno, eto koliko pirinač da se skuva i ovo malo da uvri. I to će onda biti gotovo. Još malo pa gotovo. Mora stalno da se meša, evo jagnjetina je lepo kuvana. Ovo je jagnjeća glava. Evo jagnjeće, vidite ovo je oko u glavi. Ono kad počne da ispada, onda je kuvano. Znači još koji minut i to je to. Samo treba da se meša do dna, zbog pirinča da ne zagori. To je jedno kompletno jelo. Može da se jede sa hlebom, a i ne mora, pošto ima pirinča i krompira. Ima mesa, povrća, začina, i jagnjeća glava i deo od jagnjećeg buta. Tako da je to vrlo kompletno jelo. I karfiol, naravno, usitnjeno, iznječeno. To može da kažemo da će to biti jedna gusta jagnjeća čorba sa karfiolom i pavlakom. To je vrlo ukusno. Još malo pa skidam. Kako ćete znati kad je kuvano meso? Pogledajte ovaj deo od buta, vidite kako je kost ogoljena, kako meso počelo da spada sa kosti. Kad meso počne da spada sa kosti, evo vidite ovde, onda je to znak da je pri kraju. Ono mora da umekša i da spada sa kostiju. Jelo je gotovo, čorba je gotova, sad ćemo da sipamo. Znači prvo ćemo glavu jagnjeću, lepo se skuvala. Ima još ovaj deo, tu ima više mesa, ali prvo ću da sipam glavu jagnjeću i čorbu. To je vrlo gusta čorba. Ima dosta elemenata raznih. Znači pirinač, povrće, karfiol, začini, crni beli luk, šarga repa i tako dalje. Znači, jelo je gotovo, servirano, pa izvolite. Prijetno. Pa da probamo. Vrlo ukusna čorba. Ko voli može da stavi malo i sirćeta, da bude još kiselije. Ako voli ovako, dobro i ovako. Eto, toliko za ovaj put. Vidimo se uskoro. Doviđenja.